Drugi junski vikend je po tradiciji doneo Festival dečijeg pozorišta 3x D, ove godine 29. Organizovali su ga Nacionalni savet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Društvo Čmelik i opština Stara Pazova. Učestvovale su 4 predstave iz Stare Pazove, Selenče, Pivnice i Kleka. Moj prvi sastanak je predstava koju su izvela deca iz Pazove, a govori o aktuelnim tinejdžerskim slatkim mukama. Kad nas stariji ne razumu kako je to biti tinejdžer, tad je problem, ali mislim da je zabavno i da je još uvek dobro što smo tinejdžeri da ne postanemo odrasli. Naravno da pričamo, jer sad nam je jedna od glavnih tema, dečaci i sve to. Deči žiri je imao 3 člana, Ema Lakatoš, Martin Đemrovski i Marina Bogdanović. Oni su odlučivali o nagradama za najboljeg glumca i glumicu, najbolji par kostim. Zašto je važno da deca se bave ovim aktivnostima? Važno je zato što uvek upoznamo nove drugare i zaista je zanimljivo i dobro zato što možemo i da idemo, da putujemo negde i upoznajemo ne samo ovde kod nas u Pazovi, nego upoznajemo po drugim mestima. Deca su bila nagrađena diplomama i knjigama koje je obezbedila Matica Slovačka u Srbiji, a festival je ove godine bio revijalnog karaktera. Već nekoliko godina mi vidimo da je sve manje predstava i ove godine prosto po propozicijama videli smo da ćemo možda imati jedno ili dve samo predstave koje će moći da se takmiče na osnovu onih pravila festivala, tako da smo odlučili da one 4 predstave koje su se prijavile, a samo 2 su ispunjavale kriterijume za takmičenje, onda smo se odlučili da sve 4 predstave učestvuju, ali prosto da bude revijalnog karaktera. Prisutnima se obratila najpre predsednica Skuda Hero Janko Čmelik, Ljibuška Lakatoš, zatim potpredsednica Matice Slovačke u Srbiji, Ana Horvat i predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, Dušanka Petrak. Festival je finansijski podržala Kancelarija za Slovačke. Slovake u dijaspori.